Prezrenje hulnih pomisli. Starče, Ava Isa kaže da strasti pobeđujemo smirenjem, a ne prezrenjem. Da li je prezrenje neke strasti i prezrenje hulnih pomisli jedno te isto? Ne, u prezrenju neke strasti nalazi se gordost, samouverenost i što je gore od svega, samoopravdanje. Dakle, ti opravdavaš samu sebe i ne priznaješ svoje strasti. To ti je kao da kažeš: ova strast nije moja, ona nema nikakve veze sa mnom, pa se i ne boriš protiv nje da bi je se oslobodila. Ali hulne pomisli treba da preziremo, jer kao što rekoh, one nisu naše već đavolske. Da li neko ko se pred drugima pretvara da ima neku strast, na primjer stomak ugađanje, na taj način ismeva đavola? On licemeri dobrim licemerjem, ali to još uvek nije ismevanje đavola. Đavola ismevaš kada poješ psalme dok ti on ubacuje hulne pomisli. Starče, kako da za vreme bogosluženja odagnam hulne pomisli? Pojanjem. Otvorit ću usta moja. Ne znaš kada pevaš? Ne čačkaj takve pomisli. Preziri ih. Kada se raspevaš sa hulnim pomislima u vreme molitve, to je isto kao da vojnik čačka bombu dok daje raport starešini. Ako su uporne, onda znaj da negde u tebi postoji neka slaba tačka. Savršeno rešenje, prezrenje đavola, jer je on diplomirao fakultet lukavstva. U vreme borbe sa hulnim pomislima bolje je da ne izgovaramo na Isusu u molitvu, jer bismo time pokazali da se bavimo problemom hulnih pomisli. Đavo tada cilja slabu tačku u nama i neprestano nas bombarduje hulnim pomislima. Bolje da pojemo. Vidiš i dečica kada hoće da pokažu prezrenje prema nekom svom drugu koji ih začikava, pevuše. Tralala. To isto treba i mi da radimo u odnosu na đavola. Samo mi ćemo da pojemo, a ne da pevušimo svetske pesme. Pojanje je molitva Bogu, ali i prezrenje đavola. Tako sa svake strane doskačemo đavolu. Ali starče, kada sam u takvom stanju, ja ne mogu ni da pevam, teško mi je čak i da se pričestim. To je veoma opasno. Tebe to đavolak blokira. Pevaj i pričešćuj se, jer te pomisli nisu tvoje. Samo tako ćeš pokazati da me slušaš. Otpevaj jedno dostojno, da bi se đavo pokupio i otišao. Nisam li ti pričao o jednom kaluđeru? Imao je 12 godina kada je došao na Svetu Goru. Bio je siroče, budući lišen ljubavi majke po ploti. On je svu svoju ljubav podario majci Božijoj. Nju je osjećao kao svoju majku. Da vidiš samo sa kakvom pobožnošću se poklanjao njenim ikonama. Kasnije đavo uprljao tu njegovu ljubav, ubacujući mu hulne pomisli. Siroti monah nije više ni prilazio da se pokloni njenim ikonama. Saznavši za to, njegov starac ga je uzeo pod ruku i priveo ikoni Bogorodice Hrista da bi im celivao lica i ruke. I đavo je odmah utekao. Na neki način drskost je celijati Bogorodicu i Hrista u lice, ali starac je to učinio samo da bi odagnao pomisli koje je imao monah.